Gospodine Zvečanče, ovog vikenda smo zabeležili nekoliko pobeda. Juče prepodne, to je ona priča o praksi, o tome da je sve ono što je urađeno u stvari u životu već se vidi. Juče prepodne košarkaški klub Pirot predstavio 9 selekcija. Bilo je predivno. Uveče smo gledali košarku, fenomenalno meč. Za to vreme vi ste otvarali klizalište. Danas gimnazijalac povodom svog jubileja je okupio dečicu da budu ovde. Doće zvaničnici iz Košarkaškog saveza Srbije. Dakle, ono u što ulažete pokazuje se u životu. Da, ja samo mogu da kažem da je zaista zadovoljstvo da imate veliku ponudu dešavanja u oblasti sporta i u smislu raznovrsnosti sporta i u smislu da je to namenjeno većem broju selekcija. Od toga da deca ženske populacije, do toga da muškarci mogu da se bave i košarkom, i futbolom, i klizanjem, sve to ono što mi zaista želimo u Pirotu da promovišemo. I kad to vidite da u praksi funkcioniše, onda ste sigurno i zadovoljni i vi kao novinar, i ja kao predsednik opštine, odnosno gradonačelnik, i roditelji koji svoju decu šalju da korisno provode vreme. Ja ne znam da li smo u lepšoj atmosferi razgovarali, oko nas su deca, to je ta simbolika i kada smo nedavno razgovarali u emisiji, vi ste upravo to rekli, da sve što ste ulagali je u stvari zbog njih, kada su objekti u pitanju. Apsolutno, deca treba da odrastaju u jednoj zdravoj sredini, da budu zadovoljni i ponosni svojim gradom, a roditeljima se to vraća kroz to što su oni zadovoljni svojim decom, pa su još bolji i na poslu, tako da sve ima svoju svrhu, sve ima svoje zašto, i kad neko kaže zašto sport, zato što je to najbolja prevencija nasilja, zato što je to najbolja prevencija i zaštita od poroka, zato što je to najbolji vid provedenog slobodnog vremena, zato što se to vraća posle i kroz jednu dobru atmosferu u porodici, i to su odgovori zašto sport. Sinu smo videli preko 100 dece u košarci, ovog prepodneva isto toliko u ženskoj košarci, sinoć ste otvorili klizalište, imaće mladi umesto da odu na neku drugu stranu, da idu na omlinski stadion da se klize. U stvari mladi i njihovi roditelji i deca treba i da idu i u druge gradove i u druge države, mnogo je korisno kad se vidi kako funkcioniše sve, ali mi želimo da našoj sredini pružimo mogućnosti za onako dopunski razvoj ili za popodnevnu zanimaciju ili za svakodnevnu zanimaciju ili za dobro provođenje školskog raspusta, zato organizujemo i to zimske škole sportova koje će biti ove godine tamo negde od 1. februara organizovane. Ja mislim jednostavno da se deca u Pirotu ako žele, da deca u Pirotu ako žele mogu da nađu dodatnu zanimaciju osim kućnog druženja, osim računara i kafića. Uskoro će i skijalište biti otvoreno. Uskoro će i skijalište i tamo pregovaramo sa Tigrom da vidimo da možemo mi da kupimo midžor. To je onaj objekat uz ski stazu. Stalno imamo neke planove za unapređivanje. Ja sam sa Nešom pre neki dan razgovarao i u stvari vi ste krenuli jednim dobrim tokom. Sportski objekti, masovnost, iz te masovnosti počeo je da izlazi i kvalitet. Imamo evropske šampione, imamo učesnike brojnih takmičenja, sinoć smo uživali u košarci, 30 koševa protiv Kolubare i tako dalje i tako dalje. Dakle, iz masovnosti kvalitet, a ko ne može, on će se ovako baviti sportom. Teško je u gradu koji ima 60.000 stanovnika da izbacite veliki kvalitet, to je nama jasno. I nije akademski grad. I nije akademski grad, deca odlaze na studije na stranu. Pored toga, pitanje je koliko kvalitetnog kadra u sportu u Pirotu radi, koji može da odneguje vrhunski kvalitet. I zato taj vrhunski kvalitet jeste dobrodošao, ali nije sam po sebi cilj. Cilj je da se deca bave rekreativno, ako neko želi da se bavi profesionalno, onda mora da se odrekne mnogo toga. Trnovit je put do uspeha, ali uglavnom mi za to stvaramo neke mogućnosti. Ja bih rekao da ste ovim vikendom najavili još jednu uspešnu godinu i da poželimo zajedno, već ste jednom poželili da takva bude. 2016. je zaista bila zanimljiva i uspešna u Pirotu i za Piroćance, a ako neko želi da mu se ponovi, neki izvoli 2017. da bude ista, mi u lokalnoj samoupravi imamo razloga da
vi nastavljate dalje. Da nam se ponove uspjeh iz 2016. Ako ne, neka se ljudi lepo osjećaju u 2017. Nek budu pre svega zdravi. Upravo tako, evo da uživamo. Hvala vam puno. Hvala vam.